imam par informacija o medijskoj strategiji i radu tima za dijalog koje čine predstavnici medijskih udruženja i asocijacija i koji vodi neku vrstu dijaloga, namjerno ne kažem vodi dijalog, vodi neku vrstu dijaloga sa mladom. Mlad u tom dijalogu predstavlja koordinaciono telo koje čine predstavnici raznih ministarstava Mlade Srbije. Ono što je ključno za ovu priču jeste da je tim za dijalog insistirao da se pre svega promeni pravilnik o sufinansiranju medijskih projekata. Insistirali smo da ceo proces bude što transparentniji od raspisivanja konkursa do evaluacije. Predali smo naše predloge, učestvovali u izradi tog završenog dokumenta. Nismo najzadovoljniji, ali ako se i taj dokument usvoji, to će biti veliki, veliki pomoć za medijsku zajednicu. Ono što takođe treba istaći, izvući iz toga, ima tu gomila stvari koje su promenjene i koje tek treba mijenjati, jeste da se insistira na finansiranju medijskih projekata, a ne medija. I to je ono što se ponavlja u mnogim lokalnim samoupravama, da se ide na finansiranje medija, a ne medijskih proizvoda i medijskih projekata od javnog interesa. Vrlo kratko o medijskoj strategiji. Juče je premijerka u Novom Sadu na nekoj konferenciji izvolila reći da saradnja države i medija nikad nije bilo bolja. Da nikad nije bilo takvog dijaloga. Ja ponovim da se radi o pokušaju dijaloga, o fingiranju saradnje i da situacija u medijima, u medijskoj zajednici, čini se da nikad nije bila gora od 2000. godine. Neki među kojima sam i ja to porede i sa 90. godinama. Možda je to preteško poređenje, ali činjenica je da kad je nova vlast oličena u Srpskoj naprednoj stranci stupila na scenu, u prvoj godini njihove vlasti bila su 24 napada ili pritiska na novinara u Srbiji. U narednoj godini bila su 33, onda je bilo 56, tako dalje i tako dalje. Prošle godine smo imali 92 incidenta u kojima su novinari trpeli ili pritiske, ili verbalne napade, ili fizičke napade. Ove godine ta kvota je ispunjena već početkom decembra meseca. Mrežimo se magičnoj cifri KECI 2.0 i nedavno smo imali najteži slučaj paljenja kuće novinara Milana Jovanovića iz Vrčina. Ne paljenja kuće kao opomene, nego i pokušaju ubistva, jer kuća je zapaljena, a onda je pucano u vrata te kuće da novinar i njegova žena ne bi izašli. Grupa za bezbednost novinara, koja takođe vodi neku vrstu dijaloga sa tužilaštvom i policijom, je odmrzla svoj rad. Zapravo predstavnici novinarskih udruženja su se vratili u tu radnu grupu i ja se jedino uzdam da će oni napraviti neki pomak, jer biti novinar danas u Srbiji nije nimalo prijatno. Ni finansijski, a posebno ne, i bezbednosno.
Eto, toliko. Ja vam želim srećan rad. Sve će biti potrebno kao nama.